Više od sat i po vremena bilo je potrebno da većina lokalnih odbornika da saglasnost na programe rada i finansijske planove Staropazovačkog doma zdravlja i Centra za socijalni rad, a usvojeni su i finansijski planovi za ovu godinu svih mesnih zajednica sem Nove Pazove i Starih Banovaca. Najveću pažnju odbornika iz opozicionih stranaka izazvala je prva tačka dnevnog reda po kojoj je izvestilac bila direktorka doma zdravlja doktorka Snežana Tabaković. Ono što može da se pruži od usluga na određenim nivoima je strogo podeljeno od strane fonda za zdravstveno osiguranje. Znači, mi dobijemo striktno spisak usluga koje se priznaju na nivou doma zdravlja. Znači, ne možemo da uradimo sve što bismo mi želeli i hteli da pomognemo pacijentu, nego se pravi, da kažem tako, stepenovanje pružanja usluga. Recimo, na nivou doma zdravlja vi ne možete da radite virusološke analize iz krvi. Predsednik opštine Stara Pazova je na zahtev odbornika iz opozicionih stranaka obrazložio projekat javno-privatnog partnerstva za finansiranje, projektovanje, rekonstrukciju i održavanje lokalne putne infrastrukture, a po istom principu biće rađena izgradnja kanalizacione mreže u Staroj i Novoj Pazovi i Starim i Novim Banovcima. Znači da će privatni partner finansirati projekat, da će opština u narednih 10 godina privatnom partneru vraćati novac koji je uložio, naravno uz njegovu zaradu, i da po zakonu je obaveza da se obezbedi održavanje lokalnih, znači svih sada lokalnih puteva na teritoriji opštine kroz ovaj projekat u visini od 1 milion evra na godišnjem nivou, što znači po potrebi utrošnje. Na sednici je usvojen i prostorni plan opštine do 2025. godine, kao i planovi generalne regulacije Nova Pazova i Banovci, a pristupit će se i izradi strategije održivog razvoja. U narednom periodu biće angažovana eksterna revizija završnog budžeta opštine za prošlu godinu, a usvojen je izveštaj o radu opštinske uprave za 2018. Novoformirani trg u Staroj Pazovi nosit će naziv po Dušanu Ivančeviću, koji je na odsluženju vojnog roka 1999. godine poginuo, dok će jedna ulica u ovom mestu biti nazvana po Zdenku Bzovskom, koji je takođe izgubio život u NATO agresiji. Utvrđeni su i novi nazivi ulica u skoro svim naseljenim mestima opštine, a za sva autobuska stajališta na teritoriji opštine ustanovljeni su i tačni nazivi. Opština Stara Pazova dobit će i mrežu preškolskih ustanova i osnovnih škola, dok će zgrada u Njegoševoj ulici broj 1 u Novoj Pazovi biti u vlasništvu Centra za kulturu.